Iz kulturno-umetničkog društva Kriva reka Berivojce iz malog mesta kraj Kosovske Kamenice ovih dana je na Zlatiboru pod pokroviteljstvom opštine Čajetina boravilo 25 dece i troje odraslih. Iz neka srpskog mesta u opštini Kamenica je ostalo tek 2,5% srpskog stanovništva. Živeći u okruženju koje ne odaje mir i sigurnost, nekada svoji na svome, a sada više kao nepoželjni gosti, žive, rade i ne daju se Berivojčani. Svoju kulturu, jezik, običaje, folklor neguju najbolje što mogu i to kroz podmladak koji okupljaju u kulturno-umetničkom društvu Kriva reka, pa sa njim stignu i da otputuju, malo prošire vidike, slobodnije prodišu oni na kojima počiva mnogo toga. Teško je da se živi, ali mi smo uporni u tome da opstanemo na svojim ognjištima, jer prvo govorim za sebe, ja sam u mestu iz porodice koja je najstarija porodica u tom kraju. Zadnja starina se zna iz Bostana kod Novog Brda, ali mi smo preko 300 godina u tom mestu. Ajde ostavite dedovinu nekome, pa ne možemo. Tu su naši preci, tu su naši grobovi, tu je sve. Folklorni ansambl je osnovan 2000. godine, onda kada je većina odlazila sa Kosova, kaže Antić. Ime koje ansambl nosi dobilo je po reci koje protiče kroz Berivojce, a koje je, kao i mnogi drugi srpski toponimi, izbrisano ili izmenjeno. A samo na ovaj način mogu se čuvati pravi i često najpouzdaniji glasnici narodne istorije. Autentičnost, odakle dolazimo, sa nošnjama koje su stare preko 100 godina, sa originalnim igrama koje je sada cela Srbija, dijaspora i svi hoće da nauči da igraju, po tome smo prepoznatljivi. Opština Čajetina već dugi niz godina pokušava da na mnoštvo načina pomogne stanovništvu Kosova i Metohije, bilo kao donator u obnovi srpskih svetinja, bilo kao pokrovitelj kada je potrebno obezbediti besplatan boravak deci i omladini koje žive u teškim uslovima na tlu koje im po pravu i pravici odvajka da pripada. Razumemo i vaše i muke i potrebe, tako da je to i naša dužnost, obaveza da brinemo o Srbima ma gde se oni nalazili. Na opšte zadovoljstvo i na sreću ove dece da mogu da osete malo i radost i slobodu, jer znam da dole živite teško u okruženju, niste bezbedni, niste slobodni, ali evo ovde, makar ovo vreme što ste proveli, da znate da ste među svojima i da ste bezbedni, slobodni i sigurni. Mladi Kudovci su u prethodna 4 dana stigli da upoznaju neke od popularnih mesta za izlete na Zlatiboru. Većini je ovo bila prva poseta ovoj planini. Bilo mi je lepo i bili smo u Dino park, na jezero i u gondoli u pećinu. Koliko dugo igraš u ovom ansamblu? Pa pošto punim još malo 18, skoro 10 godina. Među prvima sam se upisala, tako da... I kako je druženje i koliko vama znači postojanje ovog ansambla? Previše, ja kažem, mi smo kao jedna mala porodica, bukvalno, i onda svi se lepo družimo i slažemo. I najlepše je kad odemo na gostovanja, zato što provodimo vreme sa društvom. Aleksa, koliko imaš godina i koliko dugo igraš ovde u folkloru? 9 godina i otprilike oko 3 godine. Pa najviše mi se sviđa to što smo svi zajedno i kad se provodimo. Jesi li još negde putovao osim na Zlatibor? Jesam. U Beogradu. A kako ti se sviđa ovde na Zlatiboru? Što ti se najviše svidelo od svega što si video? Pa najviše mi se svidelo to kad smo bili u gondoli. Na kraju znak zahvalnosti gosti su predsednik opštine Čajetina i njegovim saradnicima uručili zahvalnice i zabeležili ovaj trenutak za sećanje.